onako, razumeš? Meni neko, meni se samo svidio fizički. I mi su tu tako, ono, ja ugledali, ja sam osjetila u tom trenutku, razumeš, nešto što nikada nisam osjetila. Majke, nešto je na prvi pogled ti se neko svidi. Da. I vidio si, vidio si sliku kako se gledamo na sliku. I kad si ga videla ovde? Pa ništa, nisam znala, ja sam znala da će onda uđe. Mene, ja Fabio nisam videla uopšte i mene Mirko ovaj, zvao, kad me zvao da uđemo ovde, rekao mi ulazi onaj moj sloba Radanović, ja sam se borila ušte ko je on, zavrlo sam kako se zove. Da. Ulazi onaj moj sloba Radanović, ako hoćeš kao da ideš na piće, svim čisto da su poznata kao da bi bili ono super drugari u reality, vam tamo, rekao ma nema potrebe, vidjet ćemo se mi je tamo, da mi je glupo. I odemo mi kad smo išli na one analize da vadimo, tako to on je bio sa mnom, bila smo Teodora, ja, Sara, ona, plava i Soba je bio s nama. Ja sam ušla u onu ordinaciju, videla njega, umrla. On je to sa mene rekao da on je.